publika je željna pozorišta, mislim, generalno publika koja voli pozorište i koja ga osjeća, koja ga razume, koja je na neki način redovna u pozorištu, a meni se čini da onaj ko je redovan u pozorištu mora da ga voli, bar je takav moj utisak sa ljudima koji znam da dolaze u pozorište, prosto je željna. I evo mi smo u Beogradu, bukvalno ova predstava se igra ono na kartu više, da je prošlu reprizu bukvalno za 2 sata kada je isparila. Tako da, da, svakako publika jedva čeka predstavu. Ovo je nešto sa čime se susreću srednjoškolci, ali je Dostojevski neko ko se iščitava, ako možemo tako da kažemo. Da li ste imali priliku da razgovarate sa ljudima koji su doživjeli to delo u doba srednje škole, kasnije u nekom periodu pročitali ponovo, a kada pogledaju predstavu? Pa, ja bih rekao da je Dostojevski pisac sa kojim se susreće život. On je prosto čovjek je napisao takva dela gde u bilo kojim godinama, ako se vrati njemu i ako krene da se čita, tu jednostavno, pa čak i na nivou savjeta mogu da se nađu neke stvari. On je, mislim, stvarno je bez no limit kad su u pitanju godine. Tako da, mislim, ovu predstavu stvarno gledaju različite generacije. Evo, baš na prošloj predstavi, to jeste pretprošloj, smo imali i učenike iz gimnazije, deo publike je bio, a imali smo i ljude koji su ono već u ozbiljnim zrelim godinama, tako da je stvarno ogroman dijapazon ljudi koji gledaju ovu predstavu. Mislim, Dostojevski je takav velikan, takav baviti se ovim tekstom i generalno ovom temom je blago za čoveka koji se bavi time, jer mislim, ja ne znam, pa stvarno mogu da kažem da možda i ne postoji bolje. Ne postoji bolje, a i za publiku on, ako publika oseti to što se dešava na sceni, a meni se čini, evo već mogu slobodno da kažem, nakon ovoliko igranja kog smo mi imali, da smo uspjeli na neki način da ga preslikamo na sceni onakvim kakav on jeste. Ja kao reditelj sam se suštinski trudio da ne odstupam od Dostojevskog, meni prosto mi je to bio greh na neki način da bilo šta pomerim, jer stvarno se nisam smatrao dostojnim. A na neki način trudio sam se da što više zadržim i samog dela i mislim da smo to uspeli. Saradnja u ekipi, ovaj tandem koji donosi ovaj komad na scenu, kakvi su vaši utisci? Mada, pretpostavljam da je sve u najboljem mogućem redu s obzirom da se toliko dugo igra. Tako je, pa fantastično. Znate kako ruski teatar u suštini on okuplja ljude s različitih strana, tako da na neki način da, ovde deo uloga je sa castinga, deo uloga je već unapred bio, mislim, prosto kao reditelj sam znao da taj čovjek treba da igra baš tu ulogu i nekako stvarno uživanje. Mislim, evo mi sad počeli smo da putujemo sa ovom predstavom, pozvali su nas i u Rusiju na jedan festival, tako da ako sve bude u redu, verovatno ćemo i tamo ići, jednostavno je uživanje.